Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, dobrodošli na kanal Bokine kuhinje. Danas pripremam jedan jako lep i jednostavan postni kolač sa jabukama. S obzirom da je vrijeme posta i postnih slava koje nam se bliže, a sve domaćice su u nedoumici koji to postni kolač napraviti, a da je tako dobar, a još i brz. Postan kolač sa jabukama, suvim grožđem, orasima, cimetom i još par sastojaka, a sa merama sve na čašu. Vaga vam uopšte neće biti potrebna, napravit ćete jednostavno, brzo od sastojaka koje svaka domaćica uglavnom ima već u kuhinji. Ovdje imam 100 grama suvog grožđa koje sam prethodno dobro oprala, procedila i nasula malo vode i malo ruma. Ostavit ću ovako da odstoji u tome jedno 10 minuta, taman dok očistim i izrendam jabuke. Biće nam potrebno 3 ovako srednje jabuke. Ukoliko imate veće jabuke možete koristiti onda 2, bit će sasvim dovoljno. Jabuke ću sada očistiti, a potom i izrendati. Sada ću u jednu veliku vanglu odmah sve da sjedinim. Jabuke ne treba da se procede, ostavit ćemo ih sve tako zajedno sa sokom da bi lijepo otpustile tečnost i onu kiselinu. Napomenut ću da čaša šolja koju merim je šolja od 200 ml i svi sastojci će biti napisani i urađeni spram te šolje. Preko jabuka stavit ću jednu šolju šećera, jednu kesicu vanilin šećera ili možete dodati aromu vanile, šolju kisele vode, to je znači 200 ml, pola šolje ulja, to je 100 ml, dodat ću jednu šolju griza pšeničnog, preko griza ću sada dodati brašno, ja koristim senčansko tip 400, brašno je potrebno 1,5 ova šolja, znači od 2 deci. I preko brašna ću dodati kesicu praška za pecivo i dodat ću 1 kašiku cimeta. Cimet i jabuka idu fantastično u kombinaciji. Prvo ću ove sastojke sjediniti, na samom kraju ću procediti suvo grožđe, a zatim ga i dodati u ovu smesu i također mlevene orahe. Kada smo sve ovako lijepo sastojke sjedinili, na samom kraju dodajem i 2 ove šolje mlevenih oraha. Možete čak dodati i prepečene lešnike mlevene, ali nekako meni ovaj postan kolač je jako lijep kada ga uvek napravim sa mlevenim orasima. I sada ću procediti suvo grožđe. Procedit ću ga od viška tečnosti. A zatim ću sada dodati u ovu smesu. Kako lepo miriše rum. Kombinacija ruma, oraha, cimeta, bit će ovo savršen kolač. Sada ću ovo đuveče da podmažem sa malo ulja. Premazati uljem sa svih strana, jer se zaista lepo odlepi od tepsije kada je dobro ovako podmažete. Višak ovog brašna koji je ostao vratite u posudu. I tepsija je sada spremna. Sada ću ovu smesu izliti u tepsiju. Rernu sam uključila već da se ugreje na 200 stepeni. Mora biti rerna dobro zagrejana. Ovaj kolač ću sada staviti u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni i peći ću ga oko 40 minuta i uvek napominjem vrijeme pečenja zavisi od jačine vaše rerne. Nečija rerna je jača, nečija slabija peče. Otprilike vidjet ćete kada je kolač gotovo i pred kraj možete proveriti tako što ćete probosti čačkalicu i ukoliko je čačkalica suva, znači da je kolač pečen. Za glazuru preko kolača bit će nam potrebno 100 grama postne čokolade i 2 kašike do 3 ulja.
Čokoladu možete istopiti u mikrotalasnoj ili možete na pari, šta imate i kako vam je lakše. Ja ću sada ovdje staviti 3 ravne supene kašike ulja. Otopit ću čokoladu, a zatim ću i preliti preko kolača. I evo kolač se ispekao nakon 40 minuta. Sada je potrebno da ga ostavite da se potpuno ohladi, pa tek onda od gore staviti čokoladnu glazuru. Ukoliko bi sada stavili čokoladnu glazuru, čokolada bi se rastopila i samo išla ovako po rubovima tepsije, ne bi lepo bila ravnomerna od gore. Zato je bitno da kolač bude hladan, pa hajde da kažemo i pomalo mlak može. I kada se kolač prohladio, sada ću preliti i čokoladu. Nakon toga ostaviti kolač na sobnoj temperaturi da se ohladi. Ovaj kolač možete poslužiti i dok je mlak, a možete i hladan. Čak što više ja ovaj kolač najviše volim nakon recimo sat vremena ovako da se prohladi sa sve čokoladom i odmah da se jede, bude zaista mekan i sočan. A što se tiče sečenja kolača, možete ga seći ovako na kocke, a možete na štanglice poput bajadere. Ove na kocke sam ukrasila sa mlevenim orasima ili pak možete lešnicima, a možete jednostavno ovako na kocke iseći. Prijatno.